Gospodine Toliću, investicije se nastavljaju, dolazeći ovamo, razmišljao sam, prošli put smo napisali da ste napali više frontova, radite na više strana, a u sve to, evo i nove investicije, stigli su i novi kontejneri, pa ajde da krenemo od toga, evo nas ovde na robnoj pijaci. Da, mi smo, ako se dobro sećate, prošle godine kupovali kante za smeće, negde oko skoro 2000 komada, odustali smo od kupovine kontejnera. Za ovu godinu smo zaplanirali kupovinu 110 kontejnera i evo prvi kontingent od 50-ak je stigao. Ostatak očekujemo odmah posle praznika. Dakle, deo programske aktivnosti, vrednost oko, ne oko, nego tačno 3 miliona dinara. I to će nam biti količina koja zadovoljava naše potrebe, dakle, važno je da jedan broj kontejnera nam ostane da pojačamo onim selima, znate da je bilo primetbi da negde fali jedan, negde dva, i da dodamo još neka sela. Krenut ćemo sa... Dobro, ajde prvo za selo da vas pitam, s obzirom da ste vi rekli da ste tu poslali dosta kontejnera, da ide teško ta naplata, ali u kojoj meri ste zadovoljni pokrivenošću kada su sela u pitanju? I ponašanje meštana, naravno. Da, pa mi mislim da imamo odličnu pokrivenost, jer mi ćemo sa ovom količinom koja će sada da ode u još neka sela i ovde ovo da pojačamo, imati preko 400 kontejnera. Grad, dakle, bez privrede, bez škola i onoga, na ulicama ima 440 kontejnera. Dakle, bit će skoro kontejnera kao u gradu, a na selima živi tri puta manje stanovnika negoli u gradu. Dakle, pokrivenost je dobra. Problem je što su sela velika, dvorišta su ogromna, razuđeno je, pa kada već povežete dve kuće, već je 100 metara kontejner daleko. Da. Tako da im je to problem, ali ja sam u principu zadovoljan brojem kontejnera koji tamo imamo. I jedan dobar deo ljudi poštuje naše aktivnosti, plaća te svoje račune, a postoji jedna dobra trećina, u nekim mestima i polovina, koja se za sad ponaša na drugačiji način. A kakva je dinamika iznošenja? Ne plaća. Pa mi imamo dinamiku u selima dva puta nedeljno. Dakle, neka su ponedeljak četvrtak, neka su utorak petak. Dakle, dva puta nedeljno, što je potpuno dovoljno. U zimskim danima nekad ide jednom nedeljno, zavisno od toga koliko ima smeća. Prva četiri meseca ove godine su veoma ambiciozna što se vas tiče. Imali ste mnogo posla i o tome govorimo veoma često. Ja ću se vratiti na 2014. i izveštaj koji su juče odbornici usvojili sa nekim disonantnim tonovima koji mnogima nisu bili jasni. Pa nije bilo velikih kritika. Uvek se postavi neko pitanje. Ok, odbornici su tu da pitaju. Mislim da nisu bila zlonamerna. Bilo je jedno pitanje oko deponije, što me onako malo izbunilo, jer mi sa deponijom sarađujemo, naša je obaveza da sarađujemo, drugo, mi smo vezana preduzeća, mi smo jedan od važnijih činilaca u poslovanju deponije, od otvaranja deponije do sada mi smo uplatili skoro 60 miliona, što nisu mala sredstva, dakle, za dve godine. Nemamo mi nikakav problem u našem uzajamnom, zajedničkom ovom funkcionisanju, poslovnom, tako da nam ne treba nikakav posrednik, ne znam što se to juče pojavilo. Ali dobro, nije bilo ništa tu, ništa spornoga. Tražila se malo dlaka u jajetu, ali mislim da nije pronađena. Sledi praznik, pa će vas zaustaviti u nekim aktivnostima. Jeste zadovoljni kako napreduje park ovih dana, sa obzirom i na vremenske uslove? Da, dobro, mi radimo behaton, evo i danas. Mislim da ćemo to tokom naredne nedelje završiti. Trava je krenula da raste, mislim da ćemo je već posle praznike i kositi. Valjda će danas, koliko sam razumeo, se završiti priča oko ovih iskopina, tako da ćemo moći taj potez da sagledamo. Mislim da to ide dobrim tempom, rekli smo maj, jun, juli, avgust, septembar, možemo postavljati ove kocki i ove staze, mi ćemo to krenuti već tokom naredne nedelje. Imaćemo malo problem, dakle, mi imamo puno ovih aktivnosti, pa će nam radnici morati malo... Rasuti su radnici na više strane. Da, pa radnici građevinske grupe sa parka će morati malo da zastanu, bar na neki dan da uradimo neko grobno mesto, da idemo na sređivanje jednog i drugog groblja, ali dobro,
toku leta ćemo mi to završiti i septembar će nam biti... Imate više gradilišta? Danas je otvaranje ponude, evo da to kažemo, kad smo se već dotakli te teme za rasvetu u parku, dakle vrednost je 1.800.000 dinara, danas ćemo odrediti dobavljača. 5 dana je onda onaj rok, pa 6, dakle, za nekih 7, 8 do 10 dana bi trebalo... Ima ponuda, je li tako? Da, trebalo bi da već imamo i rasvetu. Rekoh, radnici su vam rasuti na više gradilišta. U kojoj meri i dokle ste stigli sa onim prostorom oko zatvorenog bazena, koji je takođe juče veoma često pominja? Da, pa tamo navozimo humus, definisali smo visine, kote, nivelaciju i sad nas je ova kiša malo, opet ona, zaustavila, ali odmah od ponedeljka mehanizacija nastavlja tamo da radi i bilo bi dobro da tokom te nedelje, ako opet ne bude to loše vreme, da taj potez završimo, da već klija trava, da to raste i da za nekih 20-ak dana ili mesec dana kad i bazen krene onaj probni rad, da celi taj potez bude sagledan i da to već izgleda lepo.